Vidimo se u Svrljigu početak augusta. Jesi zapamtila peti pa nadalje? Vodim te u pozorište. U pozorište? Da, da. Ja sam davno bio u pozorištu, ali pošto poznajem Pavla Pekića, možda ću... Preko veze. Preko veze da dobijem neku kaštu. Dobar dan, gospodine Pekiću. Dobar dan. Dobar dan. Ja bih rekla, za ljubav, ne za mržnju, ja sam rođena. Ako moraš ljubiti, ljubi dole oba dva. Ali ja dok živim, neće žena vladati. To je odgovor na taj stih. Dobro nam došao. Pogledajte mi se stihovim ovde. Ništa ja ću da uživam u ovoj predstavi koja sledi. Izvolite. Posle koliko i 25 vekova zapravo uvodi aktuelna ta pitanja i slobode i ljubavi i traganja. Jeste, jeste. I dalje jedna od najaktuelnijih priča koja je napisana pre 2500 godina. Antigona, Sofokle. U produkciji Beogradskog dramskog pozorišta sa Diegom Debreom kao rediteljem i autorom predstave i jedna mlada podela u kojoj ja kao najstariji igram tiranina koji zabranjuje Antigoni da sahrani brata. I tako nastaje čitava drama. Ali jedna moderna postavka, to 25 vekova kasnije, sa istom idejom, sa istim tumačenjima, ali u modernom vremenu. Jeste, u jednom savremenom vremenu. Evo ga Luka Grbić koji igra Hemona sina mi. Bilo je jedno pitanje na konferenciji za štampu koja je meni kao Antigone ide za svoje ideale do smrti. Ja kažem pa i Kreont, vladar, ide za svoje ideale do smrti. On je podjednako uveren i ubeđen da radi pravu stvar. Čak sam slušao neko predavanje na Harvardu gde profesor kaže kad bi danas američkom predsjedniku neki od saradnika iz Pentagona podmetnuo bombu na Manhattan, sigurno ne bi bio sahranjen na počasnom groblju, a Antigona radi Kreontu baš to. Pokušavam za to vreme da spakujemo ovu neku novu dimenziju. Dunja Stojanović kao Antigona i Ana Milosavljević, dve divne mlade glumice, imamo dve Antigone, to je isto novitet. Kako ljudi reaguju kad tako jednu, ne mogu da kažem, predstavu za sva vremena vidu nekom novom ruhu, mogu tako da kažem? Pa naravno, ja mislim da je beogradska publika i svetska, a mi nismo gori, pošto dosta gostujemo i igramo i po Evropi i po regionu, mislim da beogradska publika je dosta, ima razvijeno senzibilitet za pozorište, pogotovo za interpretacije nove klasika. Znači, savremene interpretacije velikih dela poput Šekspira, Sofokla, Eshila i ostalih svetskih. Što se kaže, razumemo se, ali nije uvek lako da se to gleda i da se razume. To je ovaj druga stvar. Još je teže raditi. Postoji to, na prvoj probi je reditelj rekao Antigona ima 400 stihova, a Kreont ima 1000. Odmah mi je bilo loše. Pa eto, zašto nisam glumac? Voli publika beogradsko-dramsko, voli i tebe na toj sceni. Divlje meso, sumrak bogova. Jeste, kišne kapi na prelom kamenju. Mislim, otkako imamo novog upravnika Juga Radivojevića, mislim da beogradsko-dramsko prolazi kroz jedan zlatni period. Evo, otvorili smo i letnju scenu, takozvanu BDP arenu, koja je ove godine ima i krov i sređena da izgleda potpuno svetski kao da si negde u Berlinu. Znači imamo sad već tri scene i mogućnost da igramo. Ono što u Beogradu generalno fali da se pozorišne predstave igraju u toku leta i u toku avgusta i u toku septembra i da se igraju na otvorenom. Vrlo je prijatno, pogotovo kada kao ovih dana ima malo vetre, ima vazduha noću, pa je lepo prijatno, nije vrelo, sparno i tako dalje. Kao u Staroj Grčkoj, u amfiteatrima, pod vedrim nebom. E pa gledat ćemo Antigonu. Hvala što si bio danas sa nama. Hvala vama. Hvala najveće.